Thank you very much, first of all, inviting me to this panel. It's a really very interesting. Najpre, hvala što ste me dozvolili da učestvujem u ovom panelu. To vaše pitanje je jako zanimljivo. Zanimljivo je iz svakog aspekta našeg života, bezbednosnog, povezano je sa privredom takođe, povezano je sa našim svakodnevnim životom. I kao što ste rekli, Turska je država koja ima multidimenzijalno, višedimenzijalno iskustvo po ovom pitanju. Najpre, mi smo 1950. imali migrante koji su odlazili u Nemačku, u zapadne države Evrope i oni su sada građani ovih država, ali i dalje su povezani sa Turskom, održavaju veze sa Turskom. Turska je takođe i zemlja tranzita. Kada su se uslovi promenili, naročito na srednjem, odnosno Bliskom istoku, mi smo dobili tu novu ulogu i konačno Turska je postala zemlja destinacija. Dosta migranata, dosta izbeglica dolazi u Tursku zbog ekonomskog razvoja ove države i žele da žive u Turskoj. Dakle, Turska može da posmatra na ovo pitanje iz različitih uglova. Ono što želim da kažem da država je Turska i zemlja izvora, i zemlja tranzita, i zemlja destinacije. Nedavno su migranti, izbeglice, dakle, to je tema kojom su počele da se bave i Evropska unija i evropske države zbog izveštavanja medija. Sećate se možda fotografija Ajram Kurdija. To je ono malo dete koje je udavljeno, koje se udavilo, sećate se na plaži njegovog tela. Dakle, dok su roditelji zajedno sa njim pokušavali da dođu do grčkih ostrva. Međutim, pitanje koje treba postaviti je zašto se ovo dešava. Mnogo je razloga koje treba pomenuti. Juče, kada sam razmišljao o tome šta ću reći danas tokom panela, razmišljao sam po prvi put kakav je to osjećaj, pokušao sam da se setim koji je to bio prvi trenutak kada sam čuo reč migracije. To je bilo 90. godine na univerzitetu u Ankari. U to vreme smo na fakultetu o tome razgovarali u smislu socijalnih, ekonomskih migranata. Naravno, bilo je i nekih izbeglica i u to vreme, ali uglavnom su grupe te migranata činile ekonomski migranti. Svoj master sam završio na 2000-te, dakle tu diplomu sam dobio 2000-te, međutim već 2000-te se govorilo o migrantima iz drugačijih uglova. Dakle, već se pojavila retorika jer se pojavio terorizam. U vreme kada sam stekao doktorsku titulu, opet se o migrantima govorilo na drugačiji način. Mi nismo uspeli u svojim naporima i zbog podcenjivanja problema na Bliskom istoku desilo se da su mnogi migranti morali da napuste svoje države. I ono što želim najpre da kažem je da je ovo trend koji ide na dole. Neće se ništa poboljšati u skorije vreme i zbog toga što dobijamo dosta migranata izbeglica. Evo primjer iz Sirije. Sirija je vrlo važan predmet jer migranti koji dolaze u Srbiju i u Evropu dolaze iz Sirije i u Siriji je rat. Poslednjih 7 godina nekoliko stotina hiljada ljudi je izgubilo svoj život. 6 miliona izbeglica iz različitih država je prošlo našim krajevima. 5 miliona ima interno raseljenih lica i Sirija je sada potpuno uništena. Za mlade ljude koji žive tamo nema nade i oni odlaze odatle. Pitali ste u vezi sa Sirijom i našim iskustvom, turskim iskustvom u vezi sa Sirijom. Mi imamo 3,2 miliona izbeglica u Turskoj. Imajući u vidu da vi imate 7 miliona stanovnika u Srbiji, mi imamo 3,2 miliona izbeglica u Siriji. Dakle, možda samo 300 hiljada od izbeglica dolaze iz Iraka i drugih zemalja i Afganistana, a svi ostali dolaze iz Sirije.
Dakle, ne samo da im obezbeđujemo smešte, već je to jedan holistički pristup. Obezbeđujemo im obrazovanje, lečenje, hranu, sve. Medicinske tretmane. Recimo, deca, sirijska deca dolaze i školska deca i samo njih 600.000 ide u školu. Oni žive u 23 različita prihvatna centra, ali većina njih živi među turskim ljudima, u okviru turskog naroda, u gradovima. I to jeste problem. Novac koji trošimo kao država za ove zemlje, trošimo više od 30 milijardi evra. Govorimo o jako velikom iznosu novca. I za Tursku je jako teško da nosi ovaj teret, jer ovo je vrlo težak teret i teško nam je da sve ovo realizujemo. I dosta novca trošimo, ali isto tako i naš narod, naši građani nas kritikuju zašto trošimo ovoliko sredstava na izbeglice. Naravno, mi svima kažemo da su dobrodošli, međutim, najvažnije je da svi nekako podelimo taj teret. I šta je rezultat? Rezultat je da kada dođu oni u Tursku, žele da nakon toga odu u Grčku, u Bugarsku, onda odlaze nelegalno i u druge evropske zemlje. U martu 2006. 18. marta 2006. obratili smo se Evropskoj uniji i usaglasili smo se kako da se zaustavi nelegalna migracija. I prema našem dogovoru, prema sporazumu koji je postignut, zaustavili smo ilegalne migracije. Ilegalni prolaz ka grčkim ostrvima je ranije propuštao nekoliko hiljada ljudi, a sada su to desetine ljudi, što je značajno smanjeni broj ljudi. Međutim, mi nismo dobili ono što nam je Evropska unija obećala. Najpre, obećano nam je da ćemo dobiti 3 plus 3 milijarde evra kao pomoć. Međutim, to neće ići u naše potrebe, na naše potrebe. Mi ćemo potrošiti taj novac na Sirijce. Dakle, taj novac nam nije dat. I dobili smo, međutim, 1,5 milijardu evra. To je jedna stvar. Druga stvar, u skladu sa našim sporazumom, obećano nam je da ćemo dobiti režim, bezvizni režim, da će građanima, turskim građanima biti omogućen bezvizni režim putovanja. I to je druga stvar koju Evropska unija nije ispunila i također postoje neki drugi problemi između Evropske unije i Turske. I vrlo nam je teško, kažem, da nosimo ovaj teret izbeglički i želimo da nam prijatelji pomognu. Ali ono što smo naučili iz ovog procesa je da je vrlo teško nositi teret i vrlo je teško da jedna država sama reši ovaj problem, jer postoji određeni faktori koji nagone, koji teraju ove ljude da odlaze iz svoje države i dolaze u druge zemlje, u evropske zemlje. Dakle, šta je naš prioritet? Moramo da zaustavimo rat. Bez zaustavljanja rata u Siriji nemoguće je. Nikakve druge mere neće imati efekta. Nema smisla govoriti o nekim drugim merama. Oni će nastaviti da dolaze na ovaj ili na onaj način. Najbolji način je da se dođe do jedne zajedničke strategije i da se reše pitanja, zajednička pitanja. Na nesreću, međunarodna zajednica ne radi na tome. Delotvorno, da vam iskreno kažem, što se tiče vojne krize, dakle, nema rešavanja ovog pitanja na jedan koherentan zajednički način. Dakle, mi svi moramo da se okupimo zajedno, da pokušamo da rešimo koren problema. Da pokušamo da rešimo humanitarne potrebe ovih ljudi, a umeđu vremenu migracija je fenomen koji se ne može zaustaviti. Dakle, biće ili ovako ili onako, dakle, zbog krize u Siriji, zbog rata, migracija će se nastaviti. Nastavit će se i zbog ekonomskih razloga. Dakle, moramo da upravljamo ovim pitanjem. Mislim da nije pametno zaustaviti je zauvek.
I dok to govorimo, mislim da bi trebalo imati jedan pristup zasnovan na ljudskim pravima. Dakle, da migrantima štitimo ljudska prava, da im damo jedan pravni prostor i da na osnovu svojih prava oni mogu da dođu, tih prava oni mogu da dođu u koju god državu žele. Ne kažem da sad sve ljude treba da pošaljemo u zapadnu Evropu ili gde, ali prosto mora postojati jedan pravni trag, pravni put koji mora da se sledi i da će se i da je zapadna Evropa mora da reši ovaj problem i da rešava ovaj problem. Naravno, pored toga mora da postoji konsenzus po pitanju migranata, jer kada migranti dolaze u Evropu i u zapadne zapadni svet, dakle, i oni imaju određene reakcije, imigranti i tražioci azila. Međutim, političari imaju svoj stav. Recimo, kada dakle, kada migranti dolaze u zemlju, oni su već na ivici i nema potrebe da ih guramo preko te ivice. Već moramo da im rešavamo njihove životne probleme vrlo pažljivo. I ono što ću sad reći je da mi, da je Turska država koja ima značajna iskustva u ovome. Razgovarali smo sa ministrom Đorđevićem o ovome, nastavit ćemo saradnju sa srpskim vlastima, sa srpskim organima koju smo započeli do sada. Ja shvatam, ja vidim da su srpske vlasti vrlo uspešne i uspešno rešavale ovo pitanje migranata i hvala vam najpre što ste mi dali prostora da kažem svoju izjavu.